Veliki pozdrav svima. Gotovo je utakmica između Partizana i Crvene zvezde u neizvesnoj i fantastičnoj završnici zaista. I drago mi je eto što je na kraju ispao ovakav rezultat 78-77. Tako da je Crvena zvezda ove sezone i dalje vodi u ukupnim pobedama 3-2 i dalje se broji. Znači malo je tu Partizan zabiberio i zaista napravio zanimljiv svaki naredni derbi. Moram reći, opet, eto, znam da se nekima neće svidjeti što ću to reći, ali opet jako ružna utakmica za gledanje, sem eto tog kraja koji je zaista bio fantastičan i uzbudljiv. Opet smo gledali festival, odnosno takmičenje u slobodnim bacanjima, ovog puta je tu pobedio Partizan i to je bilo zapravo presudno večeras. Crvene zvezde je iz igre, znači poenima iz igre, bila dosta dominantnija, imala je čak i mnogo, mnogo ubedljiviju igru. Oni su promašili oko, dajem nešto manje, 17 slobodnih bacanja i opet su sve vreme bili u prednosti, što samo pokazuje koliko su bili dobri, znači u igri na terenu. Da su pogodili, eto još dva slobodna bacanja, da je Gudurić pogodio jedno dodatno, Partizan bi morao da šutira za 3 poena, pošto verovatno ne žele da ide u produžetke sa Zvezdom, i onda pitanje šta je bilo. Ali opet kažem, eto, Partizan je uspeo da dođe do jako bitne pobjede, sada će se boriti bitka za prvo mesto. Ako se ne varam, Crvena zvezda i dalje prva s obzirom na veću razliku u prvoj utakmici. Znači onda je bilo oko 11 poena, sad je eto 1 za Partizan, tako da i dalje, znači Crvena zvezda vodi na tabeli. Svaka naredna utakmica će se gledati pomno i bit će zanimljivo. Bukvalno kao što su svi, pratit će se kao što sad svi prate, eto recimo Fudbalsku ligu Srbije, koja generalno jeste nekvalitetna, ali opet prati se čisto, znači zbog tog rivaliteta između Crvene zvezde i Partizana. Što se tiče igre, moram eto da naglasim da ne sviđa mi se ono što, i dalje mi se ne sviđa ono što radi Đikić, iako su uspeli da dobiju, znači igrače Partizana, ali nisu uspeli da dobiju tom nekom taktikom više, aj neću reći na sreću, nego na tu neku inspiraciju koju su dali navijači, koji su zaista opet sjajno navijali i moram da pohvalim navijanje, očekivao sam da će biti nekih nereda, ali zaista bilo je sve na nivou, jedni i drugi navijači su odradili odličan posao, bodrili su svoju ekipu i kažem, na kraju se jedni radovali, a drugi opet čekaju neki drugi trenutak da se raduju. Dakle, ne sviđa mi se ono što je ekipa Partizana radila, znači stalno se traži neka opcija na šutu za tri, znači nema nikakve igre u reketu Partizanu i to nije samo u ovoj utakmici već cele sezone, ja to uporno ponavljam i ponavljam, ali jednostavno ništa se ne popravlja. Ekipa Partizana svaki poen traži, aj neću reći svaki, ali veliki broj poena ili traži sa linije penala ili traži na šutu za 3, imali su 25 pokušaja u šutu za 2 i 25 pokušaja u šutu za 3 poena. Znači to nikako ne sme da bude tako u evropskoj košarci gde prvo što se igraju jake odbrane, drugo što igrači nisu toliko talentovani da mogu da pogode 25 puta za 3 poena, mislim, zaista malo bez veze. Ali opet i pored toga, igrači Partizana su uspjeli pogoditi 9 da kažem trojki, od čega je ona jedna Andrićeva za izjednačenje i zaista eto, to je donelo pobedu Partizanu i zapravo te trojke su sve vreme držale Partizan u životu, znači svaki put kad se Zvezda odvojila, Partizan pogodi trojku i vrati se. Ali opet ne sme tako da se gradi igra, da su tražili priliku za 2 poena, a Partizan zaista ima ekipu za tako nešto, ima igrače koji mogu da idu u te neke katove, znači da se otvaraju u prodoru, da iznenađuju protivnika svojim nekim brzim reakcijama. Partizan ima takvu ekipu i da tako pokušavaju da grade igru, ja verujem da bi bili mnogo, mnogo bolji. Ali opet, tako je kako je, to mora da se gleda kako je trenutno. Što se tiče igre Crvene zvezde, dobri u odbrani, dobri u napadu, ali opet nedovoljno dobri na liniji penala i zapravo ti penali su presudili, znači ti penali Crvene zvezde koji su šutirani 16 od 33, 48% timski gledano su šutirali penale, što je zaista za bilo koju ekipu
ne samo u ABA ligi, u Euro ligi, u NBA ligi, za bilo koju ekipu u KLS-u, smešno, zaista smešno. Ali jednostavno, eto, nije im bilo veče, fokusirali su se na druge stvari, verovatno nisu vežbali slobodna bacanja pre utakmice, ili su bili u nekom, ne znam, neću sad ni da tražim opravdanje za tako nešto, ne smiju da postoje opravdanje, mislim, slobodna bacanja su nešto što se uči od malih nogu, stvarno ovako da se maši, to je apsolutno nedopustivo. Što se tiče pojedinačne analize, krenut ću od pobjedničke ekipe. Branislav Ratkovica je proveo eto dosta vremena na parketu, 24 minute, i konačno je našao neku ulogu u sebi. Jeste danas što šutnuo 4 trojke, jeste uvo samo jednu, ali postigao je eto 7 poena, razigravao je ekipu sve vreme, imao je 4 asistencije, imao je takođe ukradenu loptu, mnogo manje gubi lopte, mnogo je racionalniji u napadu, mnogo veću slobodu ima u napadu. Tako da, kažem, jako, jako dobra njegova partija večeras. Počeo je utakmicu, što mi se eto baš sviđa, za razliku od Hečera koji je krenuo sa klupe. Opet je proveo Hečer više vremena na parketu, ali kažem, znači Ratkovica se dobro pokazao kao taj neki starter. Što se tiče Adina Vrapca, i dalje smatram da on nema dobru ulogu, da se za njega nije našlo nešto, da kažem, taj neki prostor u Partizanu. Sa njim treba dosta se radi preko leta. Partizan trenutno ne može da pruži bolje krilo sebi, odnosno da priušti sebi bolje krilo, tako da Adin Vrabac jeste najbolja opcija trenutno za njih, najjeftinija, da kažem, ajde opcija, na kojoj opet može da se radi dosta. Znači, stvarno, Vrabac je igrač koji ima, ma zaista, neverovatno veliki prostor za napredak. U nekim segmentima nema, ali opet kažem, u nekim ima i tu može da se dosta nadomesti. Što se tiče Marinkovića, 32 poena, ne baš najbolja partija, morat ćete se složiti, 5 poena, 3 od 4 slobodnih bacanja, jedna dvojka i 0 od 5 za 3 poena, sve su to bile neke nerezonske šutevi iz driblinga, preko nekog defanzivca, mislim stvarno dosta nerezonskih šuteva, što je to meni baš zapalo za oko i što me baš eto nerviralo ceo meč. Takođe imao je 4 ukradene, ali i 4, odnosno ne, oprostite, eto loše sam gledao. Malo je čudna statistika ovde na sajtu KLS-a, kao uopšte i cela organizacija sajta, stvarno užas. Imao je 4 skoka, ali imao i 2 asistencije. Sledeći igrač je Novica Veličković, MVP ove utakmice, i stvarno čovek lavlje srce, neko ko ne igra više ni telom, stvarno njegovo telo polako ga izdaje, znači ta kolena sa kojima ima problem već godinama, ne može upravo zbog tih kolena, znači da on nema problema s kolenima, on bi igrao u nekoj zaista dobroj ekipi, ali zbog tih problema jednostavno mora da izabere neki tim u slabijem takmičenju, ovog puta je to bio Partizan. Zaista igra srcem i to je ono što njega krasi, ta fantastična igra gde uvek pokazuje svoju želju na najvišem nivou i baš eto, nije me iznenadio, stvarno njega sam očekivao najviše i on stvarno u derbi uvek najviše pruži, tako da njegova fantastična partija, 16 poena, savršen sa slobodnih bacanja, znači 6 od 6, što smo navikli od njega, pravi onaj igrač. Kombinacija old school i moderne košarke, čovjek koji stvarno igra fantastično. Mislim, ono, ostavlja me bez teksta koliko je dobar sa svim tim nekim problemima koji ga prate već par godina u karijeri. Takođe, imao je 7 skokova, imao je 3 asistencije i ukradenu loptu i indeks korisnosti 24 na kraju. Đorđe Majstorović, dosta bolji nego što smo navikli od njega. Imao je 8 poena, 3 od 5 za 2 i 2 od 3 slobodna bacanja. Takođe imao je i 4 skoka. Tako da onako, solidna njegova partija, imao je nekoliko lepih, to jest jedno lepo zakucavanje, nekoliko lepih opcija, tako da nemam zaista što da mu zamerim, ono, solidno je odigrao. Birčević je bio sve vreme dobar na parketu, ali nekako mi se čini kao da dok je on na parketu, Partizan gubi na neki način, možda ne rezultatski, ali nekako ne sviđa mi se šta on čini za Partizan.
dobar je u napadu, ali opet je izuzetno loš u odbrani, tako da nekako se anulira sve ono što radi u napadu, a opet predstavlja veliku rupu u Partizanu, tako da ne znam koliko se to sve isplati. Čim je on izašao, Partizan je znači došao do ovog rezultata koji je na kraju bio na semaforu. Mora dosta da radi na odbrani, to je zaista definitivno tako. Pravi neke bezvezne faulove. Svaki od ovih pet faulova koje on napravio zaista je bio faul. Znači ne možemo da kažemo da nije bio, jer jeste. Dalje, Mihajlo Andrić, jedan igrač koji polako postaje sjajan spot-up šuter. 25 minuta, 12 poena, 2 od 2 za 3, 2 od 3 za 2. Takođe imao onu jednu trojku, odlučujuću zapravo trojku na kraju utakmice. Imao je dva skoka i u principu to je to od njega. Od njega nećemo očekivati neki veliki broj asistencija. Nećemo čak očekivati ni veliki broj ukradenih, ni izgubljenih lopti, jer on polako postaje onaj čovjek zadatka. Znači onaj koji će da ćoškari u napadu i onaj koji će u odbrani da pruži neki svoj maksimum, ali smatram da će on tek sad preko leta da radi dosta na svojoj odbrani kako bi naredne sezone mogao da dođe do tog nekog maksimuma. Will Hatcher, 31 minus 16 poena, 0 od 4 za 2, ali 3 od 6 za 3 poena i to u završnici utakmice imao je one dve vezane trojke kada je zaista vratio svoju ekipu na taj neki pravi kolosek. Četiri asistencije i dve ukradene lopte, nije bilo grešaka, ali bilo je pet, odnosno devet faulova koji su protivnici napravili na njemu, tako da izuzetno koristan večeras za svoju ekipu, takođe indeks korisnosti 19, dosta neprimetan može se tako reći na parketu, a ostalo sve što je uradio na kraju meča, zaista ono skinuti kapu. I Uroš Luković koji je bio ovako reći, može se reći neprimetan i u principu nemam šta da kažem specijalno za njega. Što se tiče ekipe Crvene zvezde, Nate Walters zaista fantastično je odigrao, 10 poena, 4 skoka, 2 asistencije i jedan od onih igrača koji kada ekipa ne zna šta će da uradi, on će da isolira sam i da pogodi onaj njegov floater koji, iako znate da će doći, ne očekujete u kom trenutku će doći i on će to da vam uvali i jednostavno da pogodi lake poene. Odličan, odličan njegov večeras meč. Dion Thompson je malo, eto da kažem, trokirao, imao je dosta grešaka u napadu, dosta grešaka i u odbrani, ne čita najbolje igru, ja ne znam šta mu se dešava, ovo nikako nije Dion Thompson na koga smo gledali recimo u Bayernu. Znao on da odigra nekoliko dobrih utakmica, ali ne znam zašto je ovako večeras bio loš. Nemanja Dangubić, 9 poena, za svega 13 minuta, on imao probleme sa faulovima, tako da nije bilo ni prilike da se nešto, ne znam kako, pokaže. Kako uđe u igru, tako napravi faul. Odmah na startu meča je napravio brza dva faula, koje, ajde sad da kažemo, da su bili faulovi ili nisu, to je već neko pitanje za neko drugo mesto. Imao je dakle pet skokova, imao je jednu asistenciju i onako solidna partija, bila bi mnogo mnogo bolje, baš je bio i motivisan, ali eto, faulovi. Luka Mitrović, sedam skokova, odmah ću se na to okrenuti, nije uopšte šutirao, eto, samo jedan šut za tri poena i to je zato što je morao da šutne. Imao je i 0-2 sa penala. Ali ono što je bilo dobro za njega, eto kažem ti skokovi, u tri imao u napadu i to je bilo zaista korisno u nekim momentima. Ali za ovu minutažu je svakako morao mnogo, mnogo više da odradi. Branko Lazić nije ulazio i to je zaista bila velika prednost za Partizan. Da je on ušao, da je zatvorio Hečar ili bilo kog igrača, sumnjam da bi Partizan ovako nešto uradio večeras. Ali eto, to je bila takva zamisao Dejana Radonjića, hteo je da dobije ekipu Partizana bez znači glavnog defanzivca i to naravno nije uspelo večeras protiv Partizana koji je bio pred svojom publikom i bio jako jako motivisan, ne može se to tako. Sledeći je Ognjen Dobrić, za malo vremena koliko je probao na parketu sudije su se maksimalno onako iživele nad njim. Ono šta znam, obično igra dobro ovu KLS ligu, ali večeras nije baš bio najbolji i treba da bude bolji od ovoga definitivno. Marko Simonović,
Da je Crvena zvezda dobila, on bi definitivno bio MVP, 20 poena, 5 skokova, 2 asistencije, jedna blokada i jedna ukradena. Igrač koji je večeras odigrao bez greške, sem ako ajde da kažem uzmemo te neke promašaje iz igre, koji su došli nakon nekih manje više nerezonskih šuteva, i on je na kraju priznao da je pravio greške. Napravio je 5 ličnih grešaka, izašao je ranije i tako je to moralo da bude očigledno. Charles Jenkins isto, i on je napravio eto neke greške, doduše bio je izuzetno loš u šutu, 0 od 5 za 2, 2 od 6 za 3, to nikako ne sme se desiti u ovako velikoj utakmici. Nije najbolja njegova partija, čak i defanzivno nije bio na nekom svom nivou, iako je ukrao svega dve lopte. Za njega možemo da kažemo slobodno svega dve lopte, s obzirom da smo od njega uvek više očekivali. Sledeći je Marko Gudurić, polako sazreva, znači za njega sam baš hteo da kažem da polako sazreva, da mi se sve više sviđa ova njegova uloga i da će definitivno naredne sezone Marko Gudurić biti zver. Znači onaj Gudurić koga očekujemo od početka prošle godine. On je prošle godine bio samo spot up šuter i to je bio jako, odnosno ne spot up šuter, ajde kažem, šuter za te neke neizvesne završnice. Ove sezone je dobio totalno drugu ulogu, znači ulogu pa maltene eto sekundarnog playmakera, i on to radi jako dobro. U početku sezone nije bio najbolji, kako je sezona odmicala, on je sticao iskustvo, došao je eto do ovog trenutka kada stvarno igra na vrhunskom nivou, i naredne sezone, kažem, on će biti naredne sezone jedna nerešiva enigma za svakog protivnika. Stvarno talentovan momak koji tek treba da pokaže šta zna. Koliko god to čudno i nemoguće zvučalo, da on može još nešto više uraditi od ovoga, verujte mi, on ne da može, nego će uraditi mnogo više. Stefan Jović ne baš na nivou, ali eto, skoro se vratio od te povrede. Inače, dao sam eto malu dezinformaciju onda kad sam snimao klip o njemu. Zaboravio sam to još i ranije da kažem, davno sam saznao, ali ajde evo sada da kažem. Nije bio problem diskus hernija, dakle, ja sam dobio pogrešnu informaciju od nekih ljudi, nije sad to ni bitno. Bio je problem taj neki mišić koji je loše reagovao, zbog koga se zapravo i stvarao bol, najverovatnije zbog ravnih tabana koje on ima, što na kraju može da stvara veliki problem ljudima u tim nekim godinama, pogotovo ukoliko su sportisti, znači tek tad dolazi do izražaja. I uglavnom on ima tu neku vežbu koju radi pre svake utakmice, da zagreje te mišiće, jer ako ih ne zagreje, oni se stegnu i naprave taj problem koji su do sad pravili. Tako da, eto, taj problem je rešio, nadam se da do narednih povreda neće dolaziti, da mu leđe više neće praviti problem. Mislim da će mu trebati jedno leto onako malo da opusti i odmori svoje telo, pa ćemo onda vidjeti šta će dalje biti. Ali kažem, večeras nije bio najbolji. I Ognjen Kuzmić, 21 minut, 21 sekund na parketu, 9 poena, bio je zaista dominantan u reketu, ali nekako mi nije delovalo kao da je to promašio je 8 slobodnih bacanja. Igrač koji zaista nije poznat kao dobar izvođač slobodnjaka, ali da promaši to 8 slobodnjaka, to je zaista nezamislivo. Tako da to je to što se tiče ove neke pojedinačne analize, naredne utakmice, pa ajde spomenut ću, znači naredne utakmice Crvena zvezda igra sa svojim razvojnim timom, sa FMP-om, Partizan igra sa svojim budućim razvojnim timom, šalim se, znači igra sa Dinamikom. Naredni derbi nadam se ćemo gledati u finalu, a do finala hvala što ste nas slušali, nadam se da vam se svidela analiza, pišite dole komentare i vaše utiske, pa do narednog slušanja. Pozdravljam vas, Stefan Pavićević.